gost beogradskih strip i blues dešavanja. Otvorit ću, moje ime je Dušan Vodenović, otvorit ću ovo druženje sa Gerom jednim provokativnim pitanjem. Kakav je osjećaj biti najpopularniji srpski autor, strip autor u svetu? Ama, ne, o Bože, da menje pitanje, ba, ne znam, ne, dobro, teško mi se definiše, bar u ovom životu. Mislim da ljude definišu prijatelji, okolnosti, ono, ne, meni je teško da. Juče smo baš, kad je Geto bilo u seansu ovde, ovaj, pričali kako čovjek sebe, ja zaista sebe ne mogu da objasnim. Ne znam šta vuče, ne znam šta je potrebno, ne znam zašto je to sve baš tako, ali ovaj, nekako se ispostavilo da funkcioniše, pa sad, to što mi se eto zadnjih puno godina stvarno stalo neke lepe stvari događaju, pa onda čovjek nekako trudi da to uzvrati, šta je, nemam osjećaj za to uopšte, ovaj, meni dalje, Beograd, moj Beograd, Geto je super čovjek, talent. Ne mogu da to nekako stavim na neki pijedastal, nego eto, ja volim Beograd, volim vas, pa se nadam da vi volite mene, i će tako. Ali to sve, teško je. Ti si skromno kao i uvijek. To je jedna od tvojih prilina. Ako se na skromnosti. Ali, pored toga što si skromno, stvarno se mora reći da si ko autor poslednjeg velikog u smislu kvaliteta, poslednjeg visokokvalitetnog vertigovog serijala. Pa mi ću to da kažem. Pa mislim, pošto vidimo sad da je vertigo i da su dani sam slučaju odbrojeni, mislim da ništa neće nadmašiti skalpirane. Pored toga, čisto da se vratimo malo na sam stripa, čitaoci su očekivali verovatno bar tri tvoje izdanja da se pojave na salonu stripa. Od toga koliko znam pojavilo se jedno, to su skalpirani u Darkwoodovom izdanju, treća knjiga. Šta se desilo sa drugim izdanjima? Gde su tekstaški jahači, da kremamo o tome? Svi gledaju mene, pa ja stvarno činim sve što mogu i evo to je još jedan dokaz da sam iz Beograda, ja nikako da se disciplinujem, nikako da budem, to govorim ozbiljno, nikako da budem pretvidiv, eto je publici izdavačom. Gomilaju se stvari, čovjek pokušao da ih završava, ja sam dva leta za redom, prošle i pretprošle godine, ostavljao mesta za jahače, bilo je komplikovano zbog scenarija, zbog nekih drugih stvari. I prvo da kažeš za naše goste u publici koji ne znaju šta su teksaški jahači, koliko dugo traje poduhvat zvani teksaški jahači? To je vrlo, vrlo neobična stvar. Ja ne znam da li se nikom ikada na svetu ovdje desilo tako nešto. Ja sam teksaški jahače Zlatno pero, nagradu za najbolji ilustrirani strip, dobio 86. godine. I to je trebalo da se uradi još jedan album teksaških jahača i onda rat, komplikacije, sve i svašta i to se nije završilo. To je stajalo tamo negdje, ono, u Jugoslaviji, u Srbiji. Onda je, kad je izašao Tron i kasnije Megatron, ja sam prepravio neke table tamo tih prvih 10 godina u Španiji, nisam mogao da radim strip, radim sve drugo, samo strip nisam, jedno sam valjda su želju prenosio na te table prepravljajući, dobravljajući, vraćajući se stripu kako god mogu. Te table vidi moj stari drug Dragan Savić, stavlja Četrona, objavi to ponovo i posle, ne znam pol godine posle toga, dakle do pre, ne znam, pre 3-4 godine, Igor Marković se seti, ne stvarno znam ko se tačno prvi seti, ali možemo razgovoriti, pošto ne bi izdeli teksaške jahače, da ih ja sad završim i da izađu kao kompletna storija ponovo u Srbiji. Ja kažem, važno, super. I onda stavim jednu ili dve table na Facebook i to vidi izdavač iz Španije, tako i onda i on počne da mi stiska, pritiska će dobiti tamo. Tako da već treća, četvrta godina svi čekaju da ja završim to, a ja nikako i stvarno je teško objasniti zašto. Stalno se nešto ispriča, ili neki ugovor, ili neko vreme, ili neki nešto važnije. I evo sad ja da vam kažem da ovo, ako vas sad lažem, ja to ne znam, znači ja sam na iskreništvu mogu. Treba da završim drugu knjigu, drugi album Prokletih. To bi trebalo da bude još dva poglavlja fale, trebalo bi da bude gotovo najkasnije do kraja novembra. I da ću ja, nema nikom da kažete, da ću da lažem francuskog izdavača da počne konana u januaru, umjesto u decembru, da bi imao mesec dana da završim jahače. Fale još 6-7 tabli. I znači će biti zaista, zaista bogato. Biće jako mnogo odbačenih crteža, bit
tri ili četiri ilustracije koje niko nije vidio. Oni, ja sam tokom godina to da će imali zadovoljstvo raditi. To znači će biti oko 100-120 strana sigurno, ali bit će jako bogato. I tu ćemo, nadam se, da se odužimo. I ono što je najinteresantnije za mene, i nadam se to za ove fanove, da će to biti retrospektiva mojih crteža od 30 godina u jednom roku, što je stvarno malo čudno. Tako da ćete moći svašta to da pogledate. Ovaj. Ja sam se trudio da oko 60 tabli je prepravljeno, usklađeno, dodao sam rastere, pokušao da nekako napravim to jedinstvenije, ovaj, ali da ne upropastim taj osjećaj tog protoka vremena, jer stvarno su se oni nekako menjali. Sad na kraju izgledaju veštije sad, što čovjek radi, ali sam ovaj, tu dodao, evo baš ove tačkice što je tamo, ono si, to se zove raster. I onda sam ovaj, cijelo ovo će biti crno-beli na moje uživanje i ovaj, sve tabla će imati tak tu sivu zonu. I priča se završava, ima neka vrata koja tu ostaje otvorena, ja mislim da je to lepo, ali ovaj, generalno bit će jedna celina od albuma, od crtanih strana najmanje 92, ako se ne varam, i sad dobrih 15-20 strana ekstra materijala, baš onako najbogatije što možemo. Ilustracije su već napravljene, ja ne znam da li u sledeću ovo će doći na red, ali ako dođu ja ću im reći koje su. Tako da se ovaj, baš trudimo da vam, eto tako, izvratimo svoj to čekanje. Jako, jako mnogo ljudi pita za to, a i ja bih volio da te završim, ali eto, stalno tako nešto. Idealno je sad onda prilika da se nadovežemo u tu priču, da ti postavim pitanje od kad traje tvoja ljubav prema Vestepu, prema Divnim Zapadom? Od uvek sestra mi je tamo. Ja mislim da sam, i kad sam hodio, ja sam ovdje jako konja. Mislim, to je ono, tako je to bilo. Ono, tako je bila epoha. Došli su svi tvoje sveske, vidio sam jedan broj Rodgersa, to se dobro sećam, u boji, nekim, kasnije sam vidio kako da je prozor, ta knjižica, i bile su nedeljne TV serije, Šampion, njega se najviše sećam, jedan konj, Vestan je bio. I to je očaralo mi do dana današnje boje, ali ovaj, Vestan je, nosim u sebi nešto specifično poetičko, ovaj, to je, ima neku epiku, koja može da se prenese na sve, ovaj, ima i kod nas western filmova, samo mi mislimo da su radni. I ovaj, to je baš specifična jedna zona koju ja i ne volim da je mnogo definišem, jer ovaj, najbolje je kad čovjek zna da je ona druga strana to prepoznala, onda lakše pričati. Ovaj, postoji westernna poetska strana koja ima do dana današnja drža. Ovaj, ne vidim da je istrošena, ne vidim ih kraj, ne mislim da je western u kraju. Ovaj, nisu westerni ljudi sa pištoljima i odnosno kao koji se pištolje više živima, nego što kaže Pekepo, kaže to su ljudi koji su i drugi samo jašu konje. To je sve. Prema tome ovaj, ta situacija specifična da čovjek mora da bude sam, da mora da učini nešto sam. Ja mislim da je to važno ovaj, i da svako nekako bi trebalo da prođe neku makar kratku fazu western u školstvu. E, još nešto, neću da ovaj, produljem to. Svi misle da ja volim spageti western. Ja ne volim spageti western. I stalno me to pitaju, sad sam pričao skoro sa jednim scenaristom i stalno me valjaju da radimo leoneonske vestere i tako. Ovaj, špageti su okej, okay, ali nije to to. Nije to to, to je pop muzika, to je onako ovaj, zapravo lepo estetski film za gledanje, ali ovaj, nema baš neku dubinu. Ovaj, ovo samo da ne zvorim, ovaj, ovo što sad gledate celu ovu seriju, to ćemo tu sad na jednu iskoristiti. Slobodno gleda, slobodno. Samo kratko, pošto ćemo, ja mislim posle pričati malo ovaj, duže o tome. Ovo je serija od 92 ilustracije koje sam bio radio za španskog izdavača o pisani romani koji se zove El Coyote. I ovdje imate i neke skice koje su zanimljive i sistem komiks prema moju monografiju koja se zove Gera Westerni i to će biti uključeno. I ona će imati jedno 120 strana, samo Coyote će biti barem 60 ilustracija, pošto nismo htjeli baš sve da stavimo, nego smo onako pravili odbog. Tako da ovo što curi iza, to je neka vrsta najave za, ja se nadam, ovo je sajam knjiga, moje monografije o Westernu. Da li izdavač potvrđuje da za sajam knjiga ovo izlazi? Da izdavač. Da, ovo je sajam knjiga, bilo bi za sajam knjiga. Ne znam, kao da nešto knjiga. Ono tamo. Dok si tu kraja godine. Ti je rekao za koji sajam knjiga? Ajde, pa dobro, da. Aj sad dajte. Nisam baš siguran da se potvrđava. Koliko je ta tvoja strast koju osjećaš prema klasičnom westernu bila ključna za stvaranje skalpiranih, kako uzemo da su skalpirani postmodernistički western? Pa ja mislim da su to oni osetili. Ovaj. Jason je iz Alabame
ja mislim da sam se Jason ja najviše našli tako na Peckinpahu, na Dylanu, pa gledati veliki, ovaj, a radili smo savremenu priču. I to je, ovaj, ako sam ikad u životu imao sreće, to je da sretnem Jasona i da, odnosno, da radimo s Kapelom. Sve drugo je već sad, to se sad zove i karijera i ne znam šta smo mi, ali taj deo, taj moment da se mi ukačemo i radimo, to je stvarno bio kismet, što kaže ovaj, ne znam. Ovaj, takva stvar mora da se radi sa osjećajem za vesti. Barem ja tako nekako mislim da bi bilo da je pravilno. Ovaj. Radi se o nekoj, u tim situacijama, barem ja to tako zamišljam, ovaj, ili je to vesta za mene. Kad čovjek u situacijama životnim shvati da je sam, to je mene uvek ovaj, očaravalo nekako. Ovaj, spoznaja da u bilo kojim kombinacijama, u svim tim vesternima, ovaj, nekako su najčešće čovjek ostane sam. Da, neka spoznaja, neka ono, ko čovjek jeste. Ne samo, ne reci samo hrabrost, nego o ljudskosti, ovaj, to vesten stvarno nosilo, ima nešto se, kad je dobar, kad je dobar. Naravno, Delio Horta, ima tu tako tih stvari koje su ovaj, bespravno uticale na mene, ali vesten, ne znam, slično, plus jedno su mi drugari tamo, ovaj, nosi nešto tako ovaj, što je, možda je najbolje od svega što je do dana današnjeg ne mogu da objasnim. To je meni i dalje misterija, da i dalje me uče, i dalje me ovaj, tera da to radim, da to sviram, da ne mogu nikako da... Kao da je ono odabralo mene, a ne ja to. Teško objasniti drugačije. Kad si već pomenuo to, da li si nekad dobio ideju da napraviš soundtrack za neki od tvojih vesternih? Imam tema, ali to je meni, ovaj, ne znam, ako doće naturalno. Doće samo od sebe. Ja nikad ne sjetim pa kažem, sad ću ovo za ono. Ovo, ja sam dosta spontan i zato sam disciplinovan, potvrdit će Igor. Ovaj, teško mi da radim drugačije. Evo i danas je posle svih tih godina i pa hiljada stranica stvarno. Ovaj, nisam ni znao kad sam počeo da brojim ovaj. Ovaj, meni spontanost je užasno važna. Ima ljudi koji ne, ali je meni ovaj, nikako mi ne ide da radim stvari na silu. Ovaj, probao sam i eto, da kažem, ovaj, ono što mi je bilo pozitivno u životu, pa makar na silu, je imati disciplinu, a predvidivost, bolje reći za isto, a ja i dalje nemam. I onda je to, ne znam, to malo me stid zbog toga, ali valjda se to nekako sve izvuče na kvalitet, pa ovo, pa ono, pa kao je simpatičan, nema veze. ali ovaj, ne volim tu svoju stranu, a ne znam kako da pomognem sam sebi, vrlo je teško. Znači, nema ništa od toga da ovaj sistem komiksovo izdanje integralno jahača, ovaj, dođe sa CD-om. Pa ne znam, ideja je, sad ti kažem nešto, sad sam preživi, ova ideja je bila da uradim Smokey Joe-a. Ovaj, to je scenarij koji sam još u 92. počeo, ima 4 albuma, možda 5 ili 4 albuma, to će vam doći na red. I za to već postoji soundtrack, ali sad taj soundtrack je, ono, nađemo se, aj nešto sviramo. Nije to neka naročita, ovaj, ono, odaberemo šta ćemo i svira se to, ono, to. Sad, ne volim da dobijem ime, ovaj. Pa je, ovaj, pošto je se u albumu radio o blues muzičaru, ovaj, kad smo prvi put pričali sa Darkurom o svemu tome, ovaj, skoro da je on sam od sebe se ovaj, otvorio kao pa ti si muzičar, što ne napraviš, što je kaš, pa naravno i tako. Tako da će ovaj, to, možda je danas stvarno i to da dođe ovaj, na red. Jeste? Spomenuo si tu svoju spontanost, ja sam spomenuo tvoju skromnost. Tako si, zahvaljujući i spontanosti i skromnosti, došao i do Tarantina, tj. Tarantino je došao do tebe. Zahvaljujući tome što si postao zasluženo ime na svjetskoj sceni koji si postao, mogao si da dođeš u poziciju da Tarantinu kažeš nećemo raditi tako kako ti kažeš, nego ćemo raditi onako kako treba. Oni ti ljudi kapiraju, to nije ošto toliko ovaj... Prosto je komično bilo koliko su se ljudi između, pošto stalno ima nekog između, kao ja ga ovaj pa ja ga pa će onda da dođe do njega, kao aj pre čovječe daj mi ga više, skoro 5 minuta s njim završio na Bosnu. I onda se desilo da, volim njegove ime da kažem da ga zapamtim, dakle ovaj, zove se Rob Williams iz Williamson, Bože, Rob Williamson iz Playboy, uvijek ovaj ime. Koji je stvarno, ja prosto nisam mogao da veram, on je bio u panici šta će Clinton da kaže što ja menjam ovo ili ono. I onda čovjek, ovaj, ja nikad nisam imao sumnju da ukoliko, kada to Clinton bude vidio da će da razume. I ako ne razume, vajte onda Bože, ajde, ja nećemo, radimo ćemo,
fitness u redu, ja znam zašto radim to što radim. I onda sam napravio tele javote, ovaj, kraj jedne Quentin rekom, ajde, ovaj čovjek može da ništa će, nema problema. I onda je, ovaj, kad te, lepo je recimo bilo kad su me pozvali da, ovaj, da ponovo radim, to sve, i se on javio se, ovaj, da radim Djanga, i onda sam ja rekao da je uslov da radim Djanga i da ne gledam film. Aha. E, i kao važno, nema problema, stvarno bude sve u redu. I onda taj slatki deo prođe, i onda dođu sve te međustanice koje komplikuju život i meni su baš onako dosta ugovora za kompletno, malo se ponavlja, ne znam da to ljudi možda i znaju, ali knjiga je ovo, od 126 strana otišla na 246. To je stvar strašno koliko ljudi u tim, da kažemo, visinama mogu biti neozbiljni. Ovaj, dok je Warner bio redovan, sad prioriteti, možemo, pošto sve prošlo. Ovaj, dok je Warner bio distributer, ovaj, oni imaju iskustvo sa stripovima, Warner Brothers. I da su oni to znali, a kad je Sony, ne znam što su oni svađali, tamo mislim da je Sony došao na red, ovaj, pogledat ću. I onda su meni poslali mail u kome su me ozbiljno pitali, jer mogu da radim mesečno između 60 i 80 strana. Mesečno. I da su čekao, ste vi normalni, mislim da ko su ti ljudi što pomoći. Oni nemaju uopšte pojam o tome, ovaj, oni to tako kažu i za njih je to sve što stoji za njih. I onda mi ljudi koji smo tako malo frikovi i ozbiljni u tome što volimo, ovaj, onda to nas odbija, nervira i stvara se taj konstantni kućnost. Ovaj, onda je došlo do baš onako zatimate situacije jer scenarij uopšte nije bio adaptiran, a ljudi koji su adaptirali, a ja ga adaptiram, Lajko Rošević, ne oni, stavili svoje imena tamo, potpisivali se adaptacije i to sve. I onda je posle drugog, ovaj, pogleda, sad ću sve da vam kažem, posle drugog poglavlja je, ovaj, sam jedna prve mail, koji sam teo svima da pošljem, da ono, ovako nam što radi, digu frku i to sve, i onda je Jim Chapin, tadašnji urednik, rekao, nemoj molim te, i onda mi je objasnio da to su ogromne pare u pitanju i da se već radi o ratu između dve producentske kuće, koje, ne znam, boji traže ova prava, oni ona prava, i već vam se sve smuči. To onda odjedno više nije ni Django, ni kao, ej, te ulozi materi, vi, Tarantino i ono sve, nekog nešto mora pita, jedno, a bravo, ste ti me da radim, ovo treba tek da se doradi, vi ste scena, ovakav ste, ja mislim da je u 600-700 strane bio, ovako. Sve to treba da se adaptira, mislim, stvarno, ovaj, prosto, ovaj, čovjek je iznenadni, mislim, da su neozbiljni. Ima na nekoliko mesta oni adaptirali, ja mislim da je prvih, ne znam, 50 strana bilo adaptirano. Ovaj, kao jedna slika je obeležena, ne znam, recimo, Django silazi iz konja, pada mu šešir, puca i ona dama odlazi i konj se ne zna šta. Znači, to je pet slika, nije to jedna slika, on je stavio kao jedna. Neverovatno je ovaj, koliko je to odlazi do ovaj, ali to je samo zato što su, ovaj, ja mislim da ovaj, te velike pare, ne te same pare, ne fali paramo ništa, nego ta ovaj, moć koja to donosi. Onda čovjek, ovaj, znate kako kažu, ja ne znam ko to prvi rekao, mnogo lepo je. Kad čovjek ima pare, onda se ne menja, nego je mnogo više ono što je u stvari uvek bio. E, tu se nešto desi, tu se neki đavo to izađe i onda teško raditi srcem. A Quentin radi srcem, on čovjek, koliko god ima mala ili vrlina, sve jedno je, u jedno ste sigurni, on je kvalitetan, on je dobar, on zna, sve njemu jasno. I ono što je to romantično i šta nije, i što su mi svi plese, to nikakav problem nije. Ali ne može da se dođe do nekog... tamo je New York koji je tim, pošto ja mislim takav, Jason nije takav uopšte. Samo što Jason više ćuti od mene, neće od te tako bolje. Stalno imate neke, šta smije da se kaže, šta ne smije da se kaže. Stvarno, majke mi stvarno nevjerovatno, oni hodnicima tamo gdje si. Svi su nekako isti, onaj potpuno isti, ja mislim kada su ga vežbali na gledu. On je osmijen, svi se onako isti na svima i onda već da oni imaju, ima tih 150-200 reči koje se upotrebljavaju za sve i onda samo njih koriste. Jer ono što sam tamo primetio, dve stvari su jako važne. Da su Amerikanci, ovi prijatelji koji sam stekao, neverovatno dobri ljudi. Uopšte nisu nikakav kliše koji mi ovaj volimo da zamišljamo. To su izuzetno ljubazni, pažljivi, veoma vaspitani ljudi. Ja sam, mislim, apsolutno dušan sa onima koji su mi ostali bliski. Međutim, ima nešto drugo, ta druga instanca. Ako tamo
za pola koraka odete sa svog mjesta, četvorica uskaču, odmah. To oni su čekali odavno, to samo ti niste znali. Taj osjećaj među njima ubija ono lepo što imaju. Oni imaju, ovaj, kad se opustili iz Ezeva i kad često ja pričam ovo ili ono, to je nevjerovatno po koje su zaista, mislim, duhoviti ljudi, željni Evrope, oni bi volili da imaju neku solidnost koju mi imamo ovaj, u tako, ne znam, kulturi već, ne znam već, ono, to je kompleksna tema. Ali ovaj, taj osjećaj postoji, jako je ovaj, neobično prisutan. I da ljudi uglavnom tamo izjavljaju proverene stvari. I onda mi sedamo tamo negdje, a to se da se Jason smije da pričam. Ja kažem, ovo ne vidi ništa. Dobro, kako to smije se kaže za bilo šta? Ne vidi ništa, i na što liči ovo, onda tako. Ovo, ali ja mislim da ima nade, pošto ovaj, postoji želj za dobrim svuda. Evo to čovjek iz Beograda kaže stvarno, u Belgiji, u Francuskoj, Španiji, u Americi, svuda ima taj tih 5-10% majstora, ljudi koji žele dobro po bilo koju cenu, ljudi kao Gete, moj kolega, ljudi koji rade dobro, da ne moraju da rade dobro. I rade stvarno to tako i žive za to. I to je jedini razlog što to rade tako dobro. To je jako, jako dobar osjećaj. A plus je dobar osjećaj da vidi da ih ima ovdje. To je baš onako plus. Meni zbog toga jako lepo ću kažem. Samo ću te malo pratiti, da li si pobjeda Džanga na kraju uopšte? Ja sam na dosta posle. I držu koliko sam mogu, držu sam se ovih faca, samo što sam promenio ovog Toto Šulca, malo Franka Nijera. Mm-hmm. Pošto je Džanga bio Franko Nijera. I to sam onako malo dodao da se to proloči kroz sve to. Ali sve ostalo je bilo, ljudi koji mene znaju, ovdje moje strane i to sve. Džanga je zaista, ok, strip ste imali u redu, ali ja zaista nisam dao tamo što sam mogao da. U jednom se nam kao, se ispuntaš, ono kao, ja završim ovo. I onda se zgomiralo toliko da je se taj urednik promenio, smenili su ga, i onda je došao taj tenis iz Vertigi, skalpiranih, i ja mislim za nedelju danas smo sve rešili, ono, zove ovoga, zato je Džango ima dodatnih crtača, jer rekao, ono, druže, ja ovo ne mogu završiti, nemoguće, mislim, potpuno je ludilo. I on je vrlo efektivan, praktičan, ono, čovjek, vrlo precizne misli, koga ćeš, kako ćemo zovemo, šta ćemo za flashbackove, tap, ma u 7 dana smo sve rešili i onda Django najzad mogu da krene, samo smo ga uradili. Ono završilo se i mogu se da se vrati drugim ugovorima, pošto mi je dogovarao. I onda posle ne znam koliko vremena, ne znam gleda, pošto za 14, 5, nema pojma. Znaš li da li bilo ko od domaćih izdavača možda planira da objavi Django i kod nas? Ja bih strašno volio da tu na kraju uspe Sistem Komis koji se s njima bije, ja već ne znam koju godinu i ja ne znam šta da vam kažem. To je meni do neke instance mi razmaženi crtači kažemo nešto pa ima veze, jedni kao ja, rekao Kera, dajte uradimo to, ali od neke instance kažemo ajde, možda mi roši i ne daj prava i prava se blesar i znači moja reč vredi koliko ja mogu da blefiram da ona vredi. Ona vredi kod urednika, kod publike, a ovi ljudi ti između koji su koji su hladni od toga, njima u suštini sve je. I sad, to je sad stvar onako šaha, kad će ko šta da kaže, kako ćemo kako da izvedemo i prosto je nevjerovatno koju godinu već Igor pokušava da dođe do prava, mislim, dođe čak da plati, mislim, i nikako, mislim, potpuno veselo. Prvo je razočaravajuće reč. Ne skroz, ali nekako dosta. Držimo palče, da će se to desiti. Da li postoji prostor za neku novu saradnju sa Tarantino, recimo sad kad je malo za puno time i Hollywood? I to je bili sa Mad Maxom i to sve, ne mi nikad više ljudi. Ono, najbolje sve što se desilo to što je Jim Cherry, obično ćemo poznat sa Michael Mannom. Eto, Michael Mann ima idol, ovo što radi od Amerikanca i hit. Ne mogu mislim da se više ulačim u to, zato što ja i ovako mi je, što manje ljudi u ovome, meni je lepše. Ja zaista, stvarno čin crtanja jako intiman čin. Ne može biti drugačije. I crtane filme kad sam radio, sve je bilo u stvari dobro, ali su mi smetali ljudi koji su fini. Nema veze s ljudima to uopšte, oni su niko, sve to redu, ali nekako taj čin, akt crtanja, stvarno, ako to čovjek radi stvarno, ja sam siguran da će Geto to da potvrdi, akt je vrlo intiman.
I nemoj da neko bude tu. Ne zbog nikakvog stida, nego to mora da ostane intiman čin. Ja sam nesam ove stene, mene žena je uslikala. Kad crtam kako sam, pa sam napravio takvu facu da... Gdje sam znala sam tako, mislim, nego ona ušla i rekla, ej, čao. Ne znam kako sam Boga došao, sad ću, ali klik. I onda poslije kad sam vidio našta ličim, kad me neko prekine on. Ali ja mislim da je to dobro. I mislim da je dobro da tu privilegiju, da budemo ono što jesmo više nego neko drugi, nekako vratimo još većom iskrenošću. Znači, moja privilegija je da se izražavam crtanjem, da izbacujem iz sebe sve i svašta, da to drugi vole. To je stvarno topa osjećaj, kada vas cene ljudi koji vi cenite. Tako nešto, stvarno je divno. I onda čovjek sve što može učiniti, to je da to vrati najviše što može. Ne znam sad, iz neke ovaj svemirske ravnoteže. Da ne spominjem sad etiku ili šta je za mene. Stvarno nekako najprirodnija situacija je da čovjek prepozna da... Znate kako kažu da je... biti srećan znači biti srećan znači biti zahvalan. Možeš biti srećan samo ako si zahvalan. To je sve. Budite zahvalni, bit ćete srećni ljudi. I otprilike tu negdje taj ključ. Da se radi sve stvarno, da se radi sve stvarno, tačno. Da se nikad ne pobegne od stotina sumnji koje čovjek ima kad radi. Ja zaista ne znam šta radim kad radim. To je stvarno istina. Nikad ne znam, nikad. Uopšte ne znam da li je dobro ili ne. I to često ponavljam, strašno mi je teško da gledam svoje crteže. Uopšte ne mogu da ih sagledam od druge strane nekako. Uvijek vidiš 300 stvari koje su mogu drugačije. I onda kad je perfektno i ne vidiš ništa, onda ti to smeta, kažeš hladno i nikako bez veze, sve čiste. Uvijek neka tako ali ta situacija je kao kod ljudi rade jogu za to, idu pa meditiraju, a ja to radim svaki dan. To je stvarno privilegija. Majke mi to toliko očisti i ćelije i ono... Preporučujem crtati trikove da je mnogo lepo. Znači, sa studijima i producentima tog tipa ne bi više ne, recimo, kad bi te Mel Gibson pozvao sad sa njegovog rimljika divlje hode. Ne da pričamo. To se ne dira, ali ajca, nek snima, idu po životu. Ja strašno, to mi je ovako, u srce na koje znamo sam zašto isprovocirati. Ne, možda si budi dosta, nema veze, nego je ono, kad nešto nosiš cel život u sebi. Ne, stvarno ne bi bilo, stvarno. Ono što bi mi bilo zanimljivo je da radim storyboardove, pošto kad sam radio ovdje u Beogradu storyboardove za reklame neke, bilo je mnogo interesantnih momenta sa kamermanima. Ja sam radio storyboardove i dodao na snimanje. I gdje da rade gradanje, možda ja nisam se nikada smišljen ja. I mnogo je bilo lepo razgovarati o kameri, šta ko radi, zašto ide tamo. I onda on isto traži da radi tamo sa mnom. Sviđali mi se moje storyboardove. Kao, ovo je gdje za njega. I onda odem tamo i onda se provodim. Idu desno, idu desno, postani ovdje. Kao, a neći pravo. Jako je zanimljivo šta se događa sa jedna te ista stvar, ali zavisi kako s njom radiš. E taj deo je užasno zanimljiv i kad bi radio stari bordove ima uticaj na to šta će posle biti ili da tako nekako se igramo s time, to bi me stvarno privlačilo. To bi volio da bude. Ali je tako opet neki strip ili ono da raspravljam ono, tamo, ne znam, kako stano mesečno i potpuno, stvarno je ono, to se čovjeku ne radi. To znači da će nastaviti saradnju sa Jasonom u svakom slučaju, nakon što se završe pokreti, a to će potirati sigurno sljedećih nekoliko godina? Da. Pokreti će da sad završamo drugu knjigu u kojoj se ne pojavlja niko iz prve knjige. Druga knjiga je potpuno posebna i prva je onako počela malo teško, malo vidim po reakcijama. Svi su impresionirali, ali malo su više jednostavno. Čekajte, polako, odpaćat će se. Da, sad gledamo drugu i radi se, u stvari možete i ovaj tamo raditi, radi se o djevojčicama u konventu koje žive same sa paticama i pokušavaju da pobegu. I kad se završi ova knjiga, onda će biti treću koja ima dve opcije. Ili će biti susret, nova era, kako bi rekao, nova era.
Noje, Noje i Kajina sa ovim devojčicama, ili će biti šest zasebnih poglavlja o svakom od njih posebno. Pa onda tek, dakle četvrti album, i treba da bude, da se one nađu. Ali ono što se Jazz Fieldom zanimljivo je da stvarno radimo ono što nam se čini da niko nije. I eto, ono divlje sveta Kajina, imamo tako neki internet tajne koje nećemo staviti u strip, ali nas inspirišu da recimo Kajin ne može da spava, to nikad neće pošto je bio brak. I sad to nikad nećemo staviti da se vidi, ali ga crtamo tako i uvijek je onako ono. Tako da, to su zanimljive stvari koje čovjeka vuku, kad se s nekim igra, sa Jasonom ono pošeli jednu stvar, onda ja kažem nešto drugo. Tako da, tu smo se stvarno, zaista sam imao sreće sa Jasonom. Najlepše od svega je imati povjerenje u nekoga. To je strašno lepo osjećaj. Pošto se često događaju, pojavi se treća osoba među vama, a samo vas dvojica ste. A ta treća osoba ste vas dvojica zajedno. I onda ta treća osoba počinje da stvara združeno to vaše, koje nikad ne bismo stvorili da smo posebni. Nego ta treća osoba počinje da živi među nama. I onda se u stvari određenog vremena kad radimo i oni i ja obraćamo toj treće osobi. I ta kombinacija je stvarno zanimljiva. Neki tu zovu hemija, neki tu zovu, već ne znam kako, zezanje ili šta je znam. Ali to povjerenje da čak ako neka njegova sekvenca vodi, ja vre čovječe, ono, ja znam da će on to izvući. Strašno su njimove. To je lep deo, poslijemo tekstu, to tamo mislim, sam pokušao da trojim i drugim sa tim. Da je strašno važno da kad radim sa ovim ili sa onim, ja pokušavam da prenesem poverenje više nego isto drugo stvari. Mi kad raspravljamo o ovom ili onome, ja pokušavam da mu objasnim da treba da me veruje, da treba ono da promenimo ili ovako onako, ali da me zarazim s time i stvarno sada primisli. Posle skalpiranih, Jason te zapravo privukao projektu tako što je rekao jednu rečenicu. Yes. Bili smo, pošto nam je svima bilo lako da završavaju se skalpirani i bilo lepo stvarno, napravili smo neku žurku tamo u New Yorku. To stvarno zvuči ovako, ona ta žurka ista kao kad idemo neku u klub, mislim sve su to ljudi, sve su to simpatični. Onda su tamo Brian Kevon, Janko Lissovi. Da, da nisu, da, ta ekipa, da, Johnson, da si svi. I napravili smo kao rastanak skalpirani i onda, posle te žurke, sedim, idemo u sve hodnje ko smo išli. Iako, šta ćemo čovječko, šta da radiš, kada radimo nešto u ono? A on je to imao znanje još, ono je kao, ja imam nešto, ne. Iako, reci, ja problem, uvodnik smo bili, stvarno sam bili stavno, će ti to reći, jedan dan kad budiš bili. Znaš, on kaže, Noa. Iako, šta bi Noa čovječko, Barka, Noeva Barka, šta da znam? I ona kaže, ali on je Ćao, on je ono Noa, ali će ono Noa i ono korupiran ljuda. Sve je važno, neće biti ni popravo, neće biti ni ono, sve montaža je da uvijek. I onda je kroz prve razgovore, onako ono je Kajn, i njemu se dopadao Kajn. I onda smo se u stvari, ne mnogo verbalno, nego to je teško objasniti, kad imate tako nekog urazele nekoga, pa se razumeš sa čovjekom, nema tu mnogo baš ne razgovor, da ćemo izbeći, ili ćemo se truditi da izbegnemo, očigledne delove Biblije, Starog Zaveta, nego pravimo tako neku priču koja se nama sviđa, kako bismo mi to ili ono. I recimo šta je znam, on je uzmao Adama i Evu i to je jedina zamjerka prava. Ostalo sve ima uspona i padova u prvoj knjizi, ali mislim da je sasvim okej na ono ili da treba da ide, ali Adama i Evu je malo čudno, onda je ostavio neke psovke usta i to sve. I onda smo pričali tome, rekao, meni to je jedini deo albuma koji onako nije ni dovršen, ni jest, onako to se i stavio što je znao. I onda mi on rekao, pa ne, kaže, ja ću njih da napravim posebno kratku priču o njima. I onda bi objasnio što je hteo. Ja sam prvo stvari rekao da mi se ne sviđao na mojim tablama što hodaju kroz običan pejzaž. I mislim da je to bila moja greška. Trebali su da hodaju prosto zakušenim lepotom. Kao da ima toliko cveća da ne može dišiš, toliko i tako nešto. Ono to mi je postupno kao čovječe, on izlaze onako iz onih stena, sve je kao manje više mnogo lepo, ali nema neki efekt koji treba te uoči. I onda oko tih njegovih psovki sa Adam i Evom, je kao, šta ćemo s tim? On kaže, ne, ima posebno poglavlje da ćemo to da obavimo, onda super. Tako da,
Tako da je to što kažem, ovaj, taj deo je najlepši. Kada mi je sve jedno šta će pasti na pamet, ja ću da dam najviše što mogu, pošto čovjek koji je vidi. Znači, i posle prokleta koji će biti u 4 ili 5 knjiga? Možda 5, možda 4, možda i više. Uh-huh. Sad, da se, ono, ovaj, sam naziv prokleti, Goddamned, to može da ide u Prvog svjetskog rata, mislim. I možda crtamo proklete situacije među ljudima, ono, prelazak Albanije, kauboj, indijanci, sve jedna. Uvek može da se natrljuje, ovo su imali neke sreće u stvari. Da to, ovaj, taj naziv može da bude stvarno jako mnogo toga. Užasno je kao drugi nenormalan naziv, meni to ono, taj je, ovaj, ne znam koliko ste čitili, ja preporučujem svima, David Lapin, prosječan crtač, nadprosječni osjećaj za priču. On piše i crta svoje priče i to ja vam ne mogu opisati koliko je to dobro. To zaista morate da pročitate, to je David Lapin. I ovaj, serija se zove Zalutali menci. Stray Bullets. Stray Bullets. Nažalost, nije objavljeno ovaj... Fantastičan naziv, pošto oni stvarno mogu da idu u bilo gde. Ti menci, ono, ne znamo koga će pogledati. I ovaj, to je skup kratke priča koji je prešao u pattern. I onda se polako ponavljaju neke ove osobe i nacije, to sve. I ovaj, zaista, eto tu možete da vidite ovaj, koliko je važna iskrenost. On je zaista prosječan crtač, možda čak i ispod prosječan. Ali to toliko odiše nečim pravim. Da, da, dobro pripovedač. Da, da, on želi, ne, on da, on želi nešto da kaže. To je apsolutno sve, to je cijela tajna. On stvarno neće to da nastavit će crkve. E, to je ovaj, možda je to neki, kako bih rekao, neki recept, neko pravilo koje bi trebalo radi to onako stvarno, do daske, najviše što možeš, taj nešto. Možemo tu da povučemo paralelu i da se prebacimo sledeću temu, nešto kao što je Magnus, odnosno Roberto Raviola, dao na tekstu. Jeste. Jer je 7 godina radio epizodu i na kraju je umro za nešto. Ono što je osjeća se istrošenost, nekad je stvarno bilo kraj života, ali je ovo divno, jer mislim, on čovjek stvarno dao sve što zna, sve što ime, sve što je, to se osjeća, to se svakom osjeća. Mada je Alan Ford je nešto, to je svetsko čudo, mislim, Alan Ford je nešto. Svetsko čudo u jugoistočnoj Evropi. Ali ovo ste svetsko čudo, stvarno, zaista, i sreća da, za taj prevod. To se nekoliko puta desilo, isto tako se skocka nekoliko, ovaj, kao da stvarno Bog nešto kaže, pipne ono onako i kaže, ovo će da bude dobro za ovo podneblje. I Alan Ford je magija, tu nema objašnjenja. Kao što je tekst magije u Italiji. Jest, i dalje je ono, vitalan, stoji, ono, ispod. Kakav je onda bio osjećaj kada si dobio poziv da radiš tekst? Pa okej, okay, ja volim klasično, osjećaj je kao, super, tekst, klasično mesto, bu, može, evo, razumiješ, znači to... Tiči. Tiči, ovo tiči, onda se postala, rekao sam ovima, rekli su mu, a ti si ga vidio. Rekao, ona Marina, ne znam kako se zove, razumiješ, što, leterim, što je. Fan, fenomen, i on rekao, ja, ako ga vidiš, jedna mu ona rekla nešto, na koje ja već tako zahvali se. Ovaj, ali tiči taj epizoda, ovaj... Kazan za okolog pokovnika? Kazan za okolog pokovnika, kazan za okolog pokovnika. To je apsolutno nemek delo, izvrstilo je ono, onim naš svešćicama koji smo ono krili od doktoraca, mislim, ono što je nevalo. A dete si, čitaš ono i kaš, jebite kako je dobro to, ono, sve je uvedilo, sve kako valja, metafizam tiči u najboljoj fazi. Ono. Kasnije se meni malo ovaj, otišao u sterilizaciju, to je mislim da je štete. Ali u tom kad je kada se od žolitija odvaja, e, kao živo od žižeja, ali ono ti, ne znam koliko ti, ovaj, on je postao živo i tiče, nisu bili postao bolje, dobro živo je uvijek dobro. Ali taj deo odvajanja od žižeja toliko lep za posmatrati kad je on nekako prvi put sve radio. Znači, ono, živio stvarno do kraja života radio sve kada izgledao kada prvi put i to je ono poseban talent, ali ti, ne znam, 6-7 albuma do fantastične promjene Zlatna planina. Zlatna planina je nešto napravila, onda se pokazala ta baždaja koju nosi iznutra, ali dotle je on ovaj, prevazilazio ono što je naučio, ono, elaborirao ga toliko da je to postalo njemu svakidašnje. I to je stvarno onako, ja više kao Bog te mazo, sad će biti dalje. A ono svaki put dalje sve bolje i bolje i bolje i Zlatna planina dođe to, pa, više je bilo, niko više nije mogu da se sastavi šta je to stvar. I onda je ovo nije nadalje što je to od roga Mavisu i šta je znam. Ali ovaj, to se, ono, pričamo sa Mavisu i Žirao, to se ne radi jednom u veku, nego jednom u jednom istoriji, to je nenormalno, to je tek da se vidi ovaj, šta je taj čovjek, da. Bila je neka ovaj, dokumentarac o njemu, pa onda neki prijatelji došli koji su ga poznavali, da je bio nezgodan čovjek i da je tako
svašta radio i da je bio prevedeće ovakav, prevedeće onakav i to je naravno, ovaj, nije to prijatno. Kad se čuje šta je znamo, ili su postali da kudem. I onda, mislim, ja sam onako to zostavio to što sam rekao, da mi stvarno nije važno ovaj, šta je bila cena za ono što nam je dao. I ja znam da je to strašno, ako je bio ovakav prema deci, ovakav prema ženi, potpuno nesigurno osoba blesala bi ovo, pa tu, pa prodavao šta sve mi radi, ali to što je on dao ne nama, nego još stotinama tamo napred, to je neopisno. Ja ne znam šta je, ovaj, zašto je morao to da plati, ali mi je sve jedno. To što je dao je neopisivo to. On je zaradio sve svoje mane 52 puta dozvo. Ne zbog toga što su one opravdane, nego je on dao sve što je mogao. A, ovaj, kako da kažem, teško je uzvratiti takvom čoveku samo vrata koje nam je svima otvorio. Prvo da je moguće da se to bude. Ja ne bih mogao toliko stigova da mešam i da se zezam, da nisam vidio to može kod njega. I ne samo ja, imate manaru koji je u suštini cijel njegov život je ono, prvi 25 strana, maju fatale. Ja neće mi to, ali ovaj, prema tome taj čovjek je, ne znam kako to staviti u javnost nekako, da je nebitno ovaj, šta je on bio prilog, kakav je bio prilog. To je bila cena i to je to. Je lako sastarajem, kao što je to da bi rekao. Vratit ću ti sad samo malo ovaj, na teksta. Pomenuo si kako si zapravo ti radio adaptaciju za Django, odnosno za strip Django. Isto tako si radio adaptaciju scenarija za tekst. Iako si dobio od profesionalnog strip scenariste gotov scenarij. Da, pa, bilo su dve varijante. Prvo, ovaj, to su već sa trikovi, ovaj, malo ja to reći. Ovaj, ja odmah na početku promenim nešto. I onda, ovaj, se to pusti. Juz izboreli jave i kažu ne može teći, nema dve koše. Da, ne možete jako, ne možete jako, a ti kažete ne možete imati dve koše. I onda smo se tu izvucali, pošto su oni meni dali da stavim jaknu, a ja sam skinuo, ti kažu košu. To mi je što je jako, ali skini košu, aj ne koša. I onda si tu ispucala ta glupost, koju sam ja znam da će dođe u kraju kasnije. I onda je bolje da se ne glupusti kod to ispuca, i onda smo i kao su to raspravljali i zaista, ono, ako čovjek spava u pustinji noću, on mora da ima jaknu, jer će se smrzne u pustinji noću, nenormalno hladno. Znači, tekst ne može da u kušenici će biti tamo, mora da ima nešto na sebi. Evo su to popustili, ali sam stavio Kit Carson ispod one jelenske kože prošle običnu, pomoćnu. E, to su bile javne tekste. To je prvo tamo, sad ću nastaviti. E, onda je pošto im tamo, onda se ovo sve se slegne. Onda kao može radi što će. To je klasično mjesto na ovoj, ono, eto te kompozicije koje su ove, sledeće tabla je dosta dobre. E, ovo tu ima ravnoteža prve i zadnje slike, ako možeš da pokažeš iz vas. Samo ću da vidim kako se onda uključuje full screen. Klasično mjesto, ono, scene koje su upočetljene na vrlo taj specifičan način i ovaj, eto, uvođenje likova, evo, tada, uvođenje likova, oni stavljaju pločiće, oni tekstove, tu sam se malo lenio, to što je, pošto je ovo slovo. E, vidite ravnotežu među prve i zadnje slike. Skoro da je kompozicija ista, ovaj, to vam daje celinu. I ovo je čak vizualno, čak i ako, vrati samo za sve što se kasnije desi, u toj istoj sekvenciji je kao nova sekvenca. Jer sam vam je vizualno spojio u jednu celinu. To je jako, jako mnogo. U stripu je nenormalno interesantno na šta sve možete da utičete. To stvarno je strip medije budućnosti, zato što možete da budete toliko toga. I glumac, i fotograf, i scenarista, i kolorista, i režiser, i sve. Sam rad na stripu je toliko zahvalan kao rad. To toliko pruža ovaj, da kažemo, satisfakciju, da možete beskreno šta vam pruža ovaj. I onda možete se igrati s njim, vidite da je u sredini imate dva krupna plana, to su koltovi i lice. E, ova druga slika gornja je trebala da bude malo sličnija ovoj dole. I pošto je bilo nemoguće, sam već imao takvu sliku na prethodnoj strani, onda sam iskrivio ovu perspektivu da bude onda skroz različita. A cijela ideja ove table je bila simetrija, ali da ne bude popularno, razumijete, da ne bude ono, pa video sve isto, nego to fino, fino ovako i kako je ta scena prva i zadnja.
godine, vi procesno imate osjećaj, sad se nešto događa, i kao neka muzikica, kao neka, i ono što je jako lepo, je kad vidim da ovi fanovi koji pišu i to, kad vidim da su razumeli kako sam ja želeo, taj osjećaj je fenomenalan. Dakle, jedna stvar je da mi se sviđa, a druga stvar da ono, tačno ih ja vodim kako sam ja hteo i jedno su to ukapirali. To je ono, stvarno divan osjećaj. Inače, imate priliku upravo da vidite... Premijer, u svakom slučaju, Gerin album, epizodu Taxi Dealera. Onako kako je on nacrtan, to jest onako kako izgleda i na ovim originalnim tablama koje su izložene ovde, znači u crno-beloj, sivoj, odnosno gvaš tehnici. Nije, to je baš, to je ova, bože, laviran tuš. Laviran tuš, da. Sve, ja pokušam to opet tako da napravim što laganije, što prije. Ti zapravo, kad koristiš lavirani tuš na svojim tablama, svoje koloristkinji ostavljaš naznake u kom pravku želiš njeno kolorisanje da ide. Mislim da skoro 15 godina radimo zajedno. Ona mene poznaje, ja mislim, čak bolje od mene sama. Iskreno ga reći. Ali kao žensko, ona nema osjećaj za mase, za onu čustinu. Ne ume da je da. Ne da je to falika, nego o tome ne razmišljam, da ja puštam da ostane kako jeste. I u jednom momentu kad smo radili onaj horror Greenhouse za Dark Horse, onda sam počeo da dodajem sive i rezultat je fenomenal. Sive su uplivale njene boje i odjedno je sve ono što ona boji dobilo tu težinu koju ja volim da vidim. I onda sam od tada nadalje stalno stavljamo te sive. Sad, to je bila tajna. Prosto ćutali smo trebali da kažemo kako to mi imamo neke tako lepe ulogi. Pošto se dešavaju svakoj kakve stvari, ono uzmiju, recimo, celu sivu na cijele table pretvore u narandžaste. I to je ono, onda se strašno dešavaju neke neobične rezultate koje nisi ne planirao. Ali, onda tako malo razbijem. Ne znam, ovo je najviše ovo da vi to čitate i uživate u tome koliko može, pošto je ovo... Biće prilike. Ne, nego stvarno, malo je kičasto pričati i o muzici, i o stripu, i o nečemu što treba se uživati na drugi način. Mnogo je lepo druženje, ako što vidite, vole da pričam, ali malo je to... Ja bih nekako da najviše ovo da se to stalno posmatra iznova. Možda i to radim u stvari, pošto mi se čini da ljudi sad imaju neku ponudu. Dosta ima mediokritetskih stvari. Onda, ono što mi smeta, čini mi se da se ljudi ne vraćaju dobrim stvarima. Mislim da je važno da ono što je dobro čitate više puta ili, ne znam, Asterixa, nije važno češta, ali da se vraćate tome. Jer ti ne hode, ne znam koliko sam gledao, vratno preko 100 puta, sve dijaloge, znam i zvuke i to sve. I onda čovjek se posle pita, sam je lud, šta je radim s tim filmom, mislim, stvarno sam možda udaril. Ali to je ta žudnja, prestao sam da gledam Dimmu Hordu onda kad sam imao utisak da sam je ja napravio. Potpuno sam se i kao da je se sleglo i mogao sam na sve drugo da idem. I ono više uopšte nije imao uticaja. Vrlo se specifično desilo i sa mojim najvećim uzorom, zove se Jean Rotin, čije ime nisam znao, više 40 godina i tako. Da i kao sad dobro čan sa onom što kažu. Čovjek se nečega tako dobro ispravno plaši. I to, moj najveći uticaj, uopšte nikad ga nisam kopirao. Ja sam njega samo toliko gledao, da to je to, ja ne mogu da vam objasnim, to ne znam nekih krajnjih rezultata. Stalno sam to gledao, ne znam zašto, ali kao neki magnet. A vežba su neke druge stvari, druge crtače, druge ovo ili ono. Ali to najvažnije mi je samo bilo da se napunim time. Jako je teško to objasniti, šta je to. Sa godinama čovjek se pita, ali... Ovdje bi te samo pitao, ovdje je onaj kadar koji si htio da promeniš. Jel to beše ovaj, znam da kad vise, samo da imamo ovo. A ne, to je to kad prekrešio, ja neće vrati, jer ja sam promenio ovaj skroz dole, još jednu, nije... Ne, neće, idemo nazad. Evo, ovo dole kad skida kaput, to je dva pod meni, to će vidjeti na originalne zaletljene ta slika. To je dva pod meni. Zato što mi se i vi ste bolje stavili oblačiti nego Italijani. Italijani su stavili dole ili preko nogu pokrisu. Mislim, Bože me sačuvao. Vi ste stavili oblačić na pravo mesto, na crnu masu, da ničemu ne smeta. Oni su Italijani prekljeli, ja mislim, kažu da ono na ovoj drugoj slici koja je tako tamna, njegov stari drugar je poginuo. I on dolazi i vidi ga na drugi
I sad ovaj, oni razgovaraju one te kaubojske stvari, ja recimo to je možda, jer to ruje, tu se ruje ovaj. Oni razgovaraju ko što razgovaraju tek sve da Kit Carson stanu, a ti staviš ovaj emotivnu scenu. Da, da se vidi da je Kit Carson žao što je taj čovjek poginuo, a ne samo pa jeste, ja sam njega poznao. Znaš, oni kako to stavi. I onda malo po malo, ovaj, staviš mu lice u senku i onda dodaš taj deo koji je, ovaj, koji je možda najljepši u crtanju. Zato što je snaga našeg posla, najveći adut našeg posla je interpretacija. To je, ovaj, tu leži snaga režiseru, dobro glumcu, znači vi imate stotine načina da doradite jednu sliku, da kažete jednu rečenicu, da stavite svetlo u nekoj sceni. Ima strašno mnogo načina da se to izvede, a vi baš odaberete ovaj ili onaj. I to definiše tu scenu. I ja zato kad je sa Rujom ga smo radili, i to sad stalo već imamo onako template mail, ovaj, da kad se scenariju završi, ja ga dobijem, tek počinjemo da radimo. Tek onda ćemo još da dorađujemo i scenariju i crtež. A to stvarno napolju, valjda, ne znam, nisam čuo da iko rade ovo, ali ja stvarno govorim to i onda vraćam, osim spomenjati jednu stolicu da sve, ako se sveša. Možemo odmah, ti si zato koliko promenio kompletan kraj, sliča. Zadnjih 10 strana, što će i naši čitavci moći da vide, to je čitavci ovog albuma u izdanju Veselo četvrtka, jer ćemo pored stripa biti ste, pa da ljudi vidi šta se izdanje. I kompletan originalni scenarij. Šta je on napisao, kako ste izdanje? Prevede, naravno, pojete da je u stvari ovaj, da je Ruju to izmenio, sam ga razumio, znači ono, ja vidio ova, vidio ona, vidio ono, i onda da, ja kažem, ja sam već napravio sam par tih stvari, i onda sam čovjek rekao, ja ću dotiram scenu, ne brini, ne brini, i onda smo tako, ako ti hoćeš reći. Ali znači zadnjih 10 strana, potpuno su pozorni, ceo obrač na finali. Gdje dolazi do ovoga, ovaj... S tim što je isto zanimljivo da su oni, očigledno, oni, kad kaže, oni mislim na Italijane, odnosno da ću početi u njegovu editoriju, menjali naslov stripa. Jer je čas, u početku, u scenariju koji sam mi poslao, strip se zove Čovjek sa zlatnim revolverom, ali na kraju u finalnoj verziji je Čovjek sa zlatnim revolverima, jer on ima dva. Tako da su se za to odlučili da to ne... Oni su sve da razmišljaju tako nečemu, a da ne razmišljaju o stvarima koje nam pružuju pravu radost, a to je taj kraj, kako smo izmenjali. Ovo je vrlo prosto reći ovo šta. Sad ćemo doći do tog vešanog, pa ću da vam kažem šta me nervira i to ću da promenim. Ako ideš me nervira, ne. Pazi, možda već prvo poštamo sajam, možemo da čekamo sad. Da, okej. Idem Igor u ovom uvijek. Ima ova treća slika da oni visi. E, to mora da se promeni. I ovaj... I to će biti samo u našem izdanju. Ti si vidio slika? Samo u našem, nek si Italijani. Koji štiš? Pa to, e, to ste. Ovaj, ti si vidio ovo. Kamera je potpuno s druge strane i toliko me, stvarno me ono, ruži koliko je ta treća slika totalno statična, neodlučna, svi stoje ko neki stubovi, ova konjska glava, za sve to lepo nacrtano, ali to nije dobro, ljudi, to treba menjati. Ovaj, nekako sve slike imaju neki svoj motiv fini, jedina je ta ko da gleda stubove da stoje, mislim, ono, i sad, a što je još gore skica, bila potpuno, kako si bila super, i eto tako, vidite, kvrcne vam dan, i odeš na stranu gdje ti se smeje, odeš na stranu koju ni sam ne znaš zašto si, šta ti je bilo, i završiš i pošleć i čuje jedna ovoj, i onda je ona vera kaže, nemoj ne! I onda tako odeš to, Đulije je skočila, rekao, nemoj kao nemoj, mora bojila je da sam, eto, ostale tako. Da li ste imao slično iskustvo i sa italijanskom naslovnom stranom? Grozno iskustvo. Ja mislim da su to ne namjer, pošto ja ovaj nisam baš se ovaj pokazao u odnosu sa Boselijem, nisam baš dao da uredniku teksta. Da, malo stoji, bilo je malo varnice i to sve. I onda, ovaj, pošto je na kraju ispalo onako Rujo je izmijenio sve to, ovaj, Marina super, znači tako se svesni. I onda je ono zumanio koji nas na stranu i skinuo celo jedno drugo, šta to liči me. Evo sad ćemo pokazati sve ste zapravo sve. Eto, to vam učine, ovaj. Da izvrtimo ovo album do kraja. Da... Prvo me je nerviralo stvar, prosto teo da, da ga zovem, svašta da mu kažem. Prosto kao, meni, ali to definitivno znači da nećeš raditi drugu teksta. Neću ovaj, ne zamerio već. Znači, to oni to znaju, ono, ako prvi koji bude, to bi se desilo već jedan put u Španiji. Iz nekog razloga to nije loše, ja stvarno ne znam zašto, ali ovaj, pre 10 godina, pre skautera mi to ne bi smetno napravio, definitivno. To ne bi bilo preporučeno mlađim ovaj. A sad mogu da se trpiti.
ajde baš. Promeni urednik. Znači, ako se mogu Tarantino da kažeš, možeš da nam dozeru. Pa ide, čovjek ide malo pa ono, znaš, ovaj, ali, ovaj, oni neće dobiti prevaru nikad od mene. Razumeš? I ako meni kaže Rujo ili Jason ili bilo ko, Jelja, to će da vam Jason kaže, osta, dobro su sve, pusti me da miruješ, čovječ, ja svakog godinom košta da se stavlja, je, šta misliš, pa dobro, šta misliš, ovaj, ajde, ajde, ti ono, malo pre, znaš, ali, ne, ovaj, zato što ja, kad čovjek radi, svi će vam, evo, moji, koji su meni intimno važni, da će to isto reći, nikad nisi 100% siguran, ne možeš biti. Toliko ima mogućnosti da se to uradi i ovaj, toliko tu često svaki milimetar ima veze, a vi treba da gradite spontano. To mora da izaće vrlo, vrlo lagano. To ne smije da bude ono, umrtvo. Znači ja mogu da radim još realno od ovoga, ali će biti mrtvo. Mora da se stane da treba da se stane, to je jako važno. I onda oni, evo, ovo već počinje izmena. Ali ovo je genijalna opera, mislim, meni je to favorit. Ovo je rečen je treba da bude normalan čovjek. I onda se ja pitao grujem, što ga restujem u kolica? Rekao, nikad nisi vidio kolica u lesinu. I onda kao joj, znaš, sad, ali ono što je važno je da kad smo se setili kolica, onda je postalo važno kako će ta kolica se penje uz ovu kuću. Koga gura, rampa, mada sve te žene posle ide pojavlja gleda. Ali odjedno sve postaje zanimljivo. I kako će onda tu kuću u kuću, kako čovjek zna ulazi tu kuću koja je tamo negdje na granici, sad sam sjeća tog boja i to sve. I ovo već počinje cijela ta promjena, jer su oni trebali na jedan način da se obračunaju, a ja sam stavio teksa da trče po kuće, vidjet ćete sad ovo, pa se guraju, pa, ovo, pa oni čekaju iznutra. I ovaj moment, ovaj moment kad on otvori prašnu pušku, to mi je pretpostavljen treći kaš sa leve strane slika. E, to nema u sceneriju, to ćete vidjeti tamo, to scene nema. Nego oni vode normalan razgovor, a mu pokažu da je puška prazna. To je dobra ideja. I taj moment oni shvataju da je nešto čudno. Ovaj, e, i onda se Rui isto primio ovaj scenarista i onda je stvarno čovjek je dotirao lepo tekstove, sve se ovaj... I sad nije stvar samo u triku, nego u tom, daj da zvučemo, daj stvarno da napravimo tu ono, ovaj, nešto, e, ovo kad tekst trče po kuće, ovaj, to nema u scenariju isto, to može da vratiš, ja sad ne znam kako je šta ispalo. Evo ovo, da, pošto mene sam samo nerviruo, ja sam rekao ovome Ruiju, rekao, nemoj voliti da tekst ljudima izbija pištolj iz ruku, prvo je ono pucetić. Ili jedan mu slomi ruku celu, ili jedan propuši sve prste, ili da ono, ne možemo ono kopali, ono, znaš kad skoči ljubav, mi se kao, ja. Eko, nema je to. I ono, ja kaže, nema, neko dobro. I onda smo napravili, eto, ovaj puca, ovaj Jurcov u kući trči. I ovaj, pošto ovaj zamajan se Kit Gašić ono napred, na predzadnjoj slici vidite kako on Jurca kad njemu bukvalno ga gurne, znači nema ono tek sad ću ti ja skinem ono musa, musa uvijek. Ovaj, njegov gurni, ono, to je situacija, ono, Jurca je. I onda ga gurne, i sad možemo na sljedećem pojeći. Ovaj, gurne ga i onda teče dalje cijela ta akcija, pada mu mana. To isto nema stane, ovaj, prošli sam mu mana. Ovaj, da se nešto dogodi, da nešto bude vizualno zanimljivo. Ovaj. I onda odjedno se stvara prostor i daruju da neku emocionalnu tenziju, kako je to osveta prema starom prijatelju, ali vi mu dajte taj materijal, da to počne da živi. I ono što meni smeta stvarno, u svjetskim stripovima sve da stvarno ovaj završni scenarij dobije pare, niti vidi crtača, ni to ni pričaju. On je ono, scenarista kada mu se piše napravio, on je nećemo kažemo koji je izdjel pura, on je čuveni scenarista. Ono kožemo sad čak misle, e to pričaju, 3 km pričaju, čuješ, pa pričaju, pa pričaju, pa pričaju, pa pričaju, pa pričaju, jebo te stane više ono. I tamo su i u, meni su to spomenje za Batmana kad su mi dali ovaj, radio ja Batmana. I da mi 20, mislim da je 23. da će, možda 25. da 6. Ovaj, poglavlje 22. 3. od ne znam tako 60. Nit ga radim cijelo, to se rada oko mene neki mladi napadljeni ljudi kojima se sve to radi, a meni daju kako crvena vas, majke, stvarno kako komedije. U bolnici onaj Albert, onaj sluga Batmanom, onaj Butler njegov, leže polu mrtav. Mi se sad će da umre. I sad tu dođe ovaj Robin i crvena maska. I sad zapravo se znači da li da umre i odjednom počne se priče Robin pri toga da li mu se dopada ona devojka. I sad počne pričaju kada da li je ovaj prišao i pre tri strane pričaju, a pored njih leži čovjek kako treba da umre. To je toliko udareno. Da ti pričaju, mislim, ono, kao dva mladića, adolescenta pričaju o devojci
trci, još maskirani mišićevi i sve ono, to mislim, kao Fellini, majke, to. Sve ja kažem, ono, kažem sebi, ono, dajte to mladim ljudima, mislim, to sebi kažem, jer ne trti se tamo, ili nek mi daju petmjera da gradimo kako često mi jako valja, napravimo tamo nešto stvarno osmijeno toga, ili ne treba se trtim tamo. Jedno što, pahit je ovaj, pomagao olovkama za petmjera, ovaj, jedno što je to, dobro te plate, znaš, ovo tamo, ali stvarno ti to više, e, ovo isto, eto, skoro pa loša ilustracija, ovo je toliko izguženo, lepo nacrtano, ali nije to rešeno. Mislim da, da si s tobom suviše prema sebi. Pa nije, ne, šta je bolje, šta je bolje? Znači, ovo su srpske izdanje na svom stranu tekstovog albuma za italijansko izdanje. Da. I to je skica koja je vukla kad zadnje rešenje dobro. Ovo je već bilo skoro konkretno i sad ćete vidjeti zadnje obrde. Nije ok. Sad imate priliku da vidite i razne dodatke ove koje će biti... To su skice ovo. Kad se pokušavamo da vratite, da ti radite. E, evo ti šta sam radio ovdje. Ja sam pokušavao ovdje od Kit Carsona da napravim nekog Holidaya i Erpa razliku. Znači, Kit Carson je mršavi. Nije ono kad vi gledate te smjera i kažu, ono su dva ista pića, samo jedan nego prebrkali, sve isto. On potpuno isto gleda i potpuno su, e. I onda ovaj sam pokušavao da napravim tako ono, neku dužu kosu, nemam pojma. Ovaj, i ta košulja se mnogo dopala da ima dve, to se kore levo i kore desno vidi, da ima dve košulje, pošto jelska koža je jako nezgodna ovaj, na golo telo, to uopšte nije, to je bezvezno tim filmom. Ovaj, i kad se opasi, onda se ne suši po penana, mislim, to, ono, to nije praktično. Ovaj, i onda nositi flanelsku košulju ispod je potpuno logično. Ali sam to morao da dam za jaš, konja za laufe. Evo vidite ovo ono čao ovo skit. Lune i Alka su tvoje postavke za tabe. Prije nego što nastaš svaku tabu, koju radiš direktno bez olovke, no tako? Ti prvo skiciraš ovako. Ja skiciram ovako i ovaj, ovo je skoro pa... moja ideja svih ovoga, i vidjet ćete posao nekim drugim kad budu, je da što manje ovaj, crtam, nego da definišem šta treba da se vidi. I onda ja tuširam kad je organizovano, a nekad je lepo. Razumete? Zato što, ovaj, eno, to, vidiš kako je skidao jako drugačije, vrati. Donja leva slika. Vidiš kako je drugačije skidao jako. I Karsten je bio u levo i piše shadow shape, kit, tekst, jakna, knife, eto to su neki ono, napiše čovjek sebi. One panel, not two. Ali ovaj, jako je važno da ne zaboravite smisao vaših faza. Kad radim kroki, to treba budu kroki. Ne treba da crtam ne znam šta tamo, ako treba da crtam studiju, da napravim studiju. Evo to su te ove skice za... I tu je evo vidite skoro bez olovke, sve je flomasterom, tak, ono, ritam taj se traži. Ove, a ljudi sada, pošto eto, idu sve te silne škole i šta je što radim, sad čuje, onda oni uzmu pa naprave olovku, toliko dobro, da je to meni šteta tuširati, mislim, ono, to onda ili oboj, pa napravi ilustraciju, ili neku studiju, a nemoj ti da ti mislim, da biš tako prelepo, mislim, šta sad još jednom odlozbo toga, potpuno isto urade. I ono bude mrtvo, crta, predivno, super nacrtano, a ljudi razgovaraju ovako. Idiotski, to treba da mrda, treba da bude, ovaj, da se nema utisak ukočeno. To je neka vrlo specifična veština, samo stripe ima, to nije jedno drugo. Ovaj. Karikature tu negdje, ali ona je jedna. Pa je to, ovaj, Mad Magazine je to nenormalno dobro radio, naravno. Najbolji predstavnik Mad Magazine je sedio ovdje u četvrtom redu, Željko Pahota. On je to sve shvatio. Ovaj, ta vrsta, gdje stati, a da ostane živo. Jer zaista nije ovo, ja stvarno mogu da nastavim ovo totalno realno. Poenta je gdje stati. Kako da se to izvede da bude magija za čitavci, bude jedinstven stil, jer da ja sve nacrtam jednim te istim stilom. Ne da imam 5 miliona linija, nego 8 linija u celom stripu. I ona je sve objasnila. To je teško. Razumite? Znači, ne da svaka scena bude drugačije doterata. Pa ne, to kiči. Sve treba da bude što sličnije, a opet bogato. I tu je ta težina. Tu su majstorica, ne znam, Žiže, Žiro, Tići u onoj fazi, dobro. Sve je užasno slično i stalno različito. Neverovatno, kao magija. Znači, vi više crtate samouverenošću nego tehniku. Važno je što ja živim, kako to meni mrtvo unutra. Znači, kao da su između glave i ruke i stola, se to događa.
to se vrti. I sad ti trebaš da nađeš način kako da ga stisneš dole. I u momentu kad je ono stisnuto, ti treba da mu pomogneš da se vidi kako si ga zamišljao, kako je to ono radilo dok nije bilo spljeskano tamo. Ovdje imamo primjer baš različitih verzija teksta. Ovdje imamo klasični tom teksta, sad recimo. Ovo mlađe sad. Jeste, ovo je ovaj iz albuma. Jeste. Dok su ovo recimo dva teksta koji su više omaž i Galepini i Tiči, rekao bih. Pa ne znam, oni koji su gledali kod dete. Tiči, najviše Tiči. Teksa sa brojim čicama 52, ja mislim, ali je ispod dobro, sviđa mi se pozadnje, ali su čizme, mnoge ogromne u ovom čizme. Ovo je ilustracija koja će, osim što će biti u našem izdanju, biti prisutna i u izdanju Svjetske komisije koja je ovdje. Jesi, ja, pa to ćemo i sa Igorom, ja sam jako ponosan i eto, to će na inicijativu Igora i... Moće i ona ilustracija tvoja vezi Talenčog Toma biti u tom izdanju? Bit će skica toga i sve, napravit ćemo što bogatije možda. To je drugi, to je celo muzika. To je potencijalna naslovna strana zlatne serije. I ostalo je da vam pokažemo sad... Kako da ćeš? Sad ćemo... Prvo ćemo pokazati italijansku. To su meni Italijani radili. Ovo donji deo konja, ne kažem tupe, to su oni dotrtali. Znači ovo, čak ja ću vam pokažem. Majko Bože, šta ne praviš? Iza ovog... Da, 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 bravo, bravo. Sve je dovoljno. Kažem, nije dovoljno da rekao. Jedna će napraviti. A iza ovog revolvera, velikog, uspornog, je bilo ogromno drvo sa konopcima vešanje. To su skinuli, kaže, ne, to nije Teksova. I to je ono, sačekao mene. Stavili su ovaj grozni gerbraši. I prvo je sad, kažem, eksplodirao, pa implodirao, i on se rekao, mejte, čučko, što je, kad tad će ostaje meni tako ovdje, neće mi bilo. Evo, prilike sad da vidite i... To je Julie Italian, da. I ceo album u boji. Ne, Julie koja ne gleda na sate kad radi ovo, stvarno je, mislim... Stvarno najstran posao, ali eto, naši čitavci će imati priliku da vidite i ovo Artist Edition crno-belo izdanje i regularno color izdanje. Tako da će svako moći da izabere ono što mu se više sviđa ili još bolje da posjeduje ove verzije. Ovo, koliko boja čini, koliko daje markira raspoloženja? Imajte na umu da ovo što vidite na projektu ne odgovara 100% onome što mi vidimo ovdje na monitoru i što je na papiru. Malo su jače boje nego što bi trebalo ovdje. Ovo je bilo nezgodno bojiti zbog tih ogromnih masa na zadnjoj slici. To je jako nezgodno. Ono, treba biti onako... Ali ona scena sama, ovo, on je mogao da bude splash page, sada bude da splash page. Ali recimo to nisam smio tražio na početku, to govorim ozbiljno. To što priča Keto o nekim kompromisima koje čovjek pravi. Znači, moram da znam kada stane. Dobio sam jaknu, ono tamo, sad ono, uljudno ono da bude. Jer bilo bi divno. Ja mislim da bi tekst mogao da se unapredi u toliko mnogo instancije. Ali, ono, kockaste ljudi rade tamo i... I on tako da, mislim, generalno tekst sam sve zadovoljno, stvarno, to je ovo, kako je ovo, ovo, kako je to atmosfera, mislim, potpuno je fino sve. Ja, u crno bilo je vezi, djelo kao da je dan. Ovo to volim što oko ovih pucnjeva, ne unutra, nego okolo stavlja na napust. To je tako elegantno. Nema unutra pucnje ništa, on je ostaje bel, nego okolo doda samo. Evo, te sive možete sad da vidite koliko su magične ove, prosto su, kao da ih je ona radila, ovo je sve kombinacija. Evo, to je taj kanal koji si preletio. Da, dole, iznad njega je kakit, tuga, plavo, duboko. Onda je prva slika, sve je plavo, samo iza leđa, skroz gore levo iza leđa, kit kar su ne malo narančasti, vidite, osjećaj prostora veliki. Julie je majster, Julie je stvarno ono. Evo sad, da vam onda ne pokazamo baš cijelo album. Možda mi da čitamo koje ćete da vidimo. Prvo ćemo ovo. Kao i Geto, i ti si se pojavio na svojoj strani zabavnika prošle godine. Naravno, ovo
generacija rađena za 10. broj zlatne serije, za epizodu Masakra koju Gere naročito voli. I sada, samo veliki final da se čita. A to je, to sam postao samo za vas uradio, ovo je za... Ovo je ekstra prilika da vidite... Pošto popizdam na ovoj ilustraciji, ja sam to radio još bolje. Znači, ovo je naslovna strana Gerinog tekst albuma koja će krasiti domaće izdanje. Mislim da je Gera stvarno nadmašio sam sebe s ovim. Ima negde vode, molim se. Odmah dođe. Gera kad mi je rekao ovaj, kako je ideja za naslovnu stranu, naravno ja sam bio udušen, rekao mi imam dobar odnos sa žutom bojom. I stvarno tako, u prvobitnoj vezi, cijela ilustracija, to možemo da otkrijemo, bila je monohromatski iskolovac, yes. Sve je bilo onako sivkasto, samo je tekstova košulja se izdvajala svojom jarkom žutom bojom. Međutim, Gere, kad ste došli da je ipak još malo obogati. Ispalo uspuno spontano sve. Tražili su iz Holandije, izvinjam se, kako se sjetio. Holandjani su objavili teksta, pa mi nazovu, pa promoca Thunder Mario i kad bi došao, ja kažem, sad to je osvaljanje mu vraća. Rekao, može, ali ilustracija mora se menja. I sad oni, sad moram pitati njih, moraju sve to, oni ti zvedu tamo. Autor tražite se meni ilustracija. I onda se zvali tamo i ja kažem, a u stvari sam imao spremnu ilustraciju za Dušana. I onda je pošaljem i kad sam njima slao, pošto će oni da objave u boji, ja probam tu žutu pozadi i dodam brown tonove na pasaču, na... I onda sam te zvali... Da, da, da. Onda sam te zvali stvarno uspjeli i ostalo je ovako. A ovo donje dole bela daje svemu onako taj malo crno-beli utisak. Vidite to, kao što vam kažem, strip ima specifičnu lepotu. Znači, vi možete vidjeti neke ilustracije koje sam radio, gde čovjek ide, pošto je to stvarno lepo i kad čovjek radi ilustraciju, izda jednu scenu, od nje pravi priču. Prosto je, elaboracija je zarazna i voli, ali kod ovako neke stvari akcionih, stvarno je jako važno znati gde stati. Ove rese, Kit Carsona u crnom pozadi, nisu slučajno tamo. Ja njima sugerišem trdom. Razumeš? Razumete, oni vam daju tu muziku te rese. Vidjet ćete poslije kad budem ostavljali Coyote, a kako sam od kamičaka napravio top od kopita. I to stvarno, ja sad ne znam koliko sam uspio, ali vam ja iskreno kažem šta sam želeo, recimo. Znači, ako se ove rese mrdaju, to vam podsvjesno stvara nešto. Razumete, one ne treba da budu uniformisane. Jedino mi žao što čutora tekstova nije u vazduhu bila, eto bi bilo fenomenalno. Da je čutora ostala u vazduhu, bilo bi stalo se mnogo bolje. Možemo da izmenimo još. Idemo do kraja. Sa vašim značajem. Da se razlikuju od toga. E vidite, stalno ima nešto. Stalno ima nešto što može da se da nije promjena ka kiču, nego stvarno pomaže tome što se želi. Jako teško je to, ja ne mogu da mogu se vidjeti to da vam probodim, odgovorite mladim kolegama i to sve ovo. Da zaista nikad nema kraja. Ima zdrava ona istinita nekada koju Bill priča, Bill Dennis iz Kapera. Pošto on stvarno van serijski urednik, a kad smo odali iz Kapera, ne bio nenormalan ritam. Zaista, od 18 do 22 strane mesečno, to je bilo stvarno teško izdržati, skoro 6 godina tako. I onda kad smo se našli i pričali to sve, pa onda smo raspravili o ovim scenama i onda on rekao što liči na istinu. On kaže da sam te ja pustio kao urednik. Kaže, ti bi dan danas ponovo radio i dalje radio prvu epizodu s Kapelem. I to je istina. Ima u tome nešto, ali stalno može nešto da se voda izmeni, popravi, stavi, E sad, mnogo lepo je to juče to objasnio. Taj kompromis, on nije ništa loše. To se drugi reče može zvati zdrav razum. To je tako posao, tako treba da bude. U jednom momentu treba da se stane, sljedeće će biti bolje, dosta. Jer on prestane i to je to, idemo dalje. Ali to je isto tako neki put ka zrelosti. Ja mislim da je pozitivna faza kad sve hoćete da bude bolje i kad preterujete u tome. Nemojte da izbjegavate, mislim. Ali je pojenta da je prođete kroz nju. To je ovaj ideja. Ja bih sada dao reč publici ukoliko neko želi da nešto pita našeg gosta, sada je prilika za to. Mislim da samo treba da dignete ruku i da će momak sa mikrofonom da vam doda mikrofon. Evo, ovdje je gospodin Zoran Zukanović. Pitajte sve, zaista. I tajne i sve. Zašto? Užasno
je meni važno da, da pitam, da razgovaraš. Evo, ovo što je kredo i što često ponavljam drugima, ono što govoriš o lovci, da ne smije biti preiscrpana, jer onda neće biti dovoljno oslobađanje, nego je pretuživanje. E sad, postoji jedan genijalan crtač koji... Letavca. Ne, ne, jedan potpuno drugi. Koji, čije su olupke dugo vremena bile mnogo lepše nego finalno tuširanje, iako je uspeo da sad dobar deo te energije sačuva. Međutim, upravo zato što su te olupke toliko savršene, govorimo o Livixu. Sad ću ti reći nešto što poenta u napređenju bilo koje umetnosti, to može biti muzika. Možemo uzmemo Hendrix, recimo, ne znam da ga, je 80 i ne znam, 4-5 puta promenio solo u Gypsy Eyes. Dok su tako da gubi, no kako, ovaj neče očekujemo. Ne radi se o tome da je taj krajnji solo bolji, nego se radi o tome da on uspeva da iz sebe istera sve te sumnje. Kad mi to čujemo, još plus znajući tu anegdotu, mi shvatimo dok le on došao, onda nam je lakše. Znači, ja ne kažem da ako neko osjeća, ako neko je zaista takav da mora olovke da mu budu totalno sreće, da ja ne kažem da to ne radi. Ali ja kažem da je to opasna zona, kao što ga pričamo za ovu žutu, to ću posebno spomenuti za boj. To je opasna zona, pazi šta radi, može da bude jako mrtvo. Ako je to tvoja priroda, radi, bez problema, ja nemam što to, sve to ipak lični pristup, tako treba da ostane. Ali Neil Adams, koji nije normalan crtač, 80% stripova su mu mrtvi. I on je odlazio sva ona iščašenja tela, samo da bi prosto jadnik pobedio tu svoju fantastičnu tehniku, jer uvek nekako svi su na isti način lepi. Razumeš, on je toliko vešt u tome, Viktor de Fuente to radio, da je počeo da briše reskire. Tu se zajedno. To ne smiješ da radiš. U tim momentima živi sa sobom kakav god asi, ako je interesantno, vuče. Kad je nešto stalno tako perfekcionisano, izgubi se ona zona gde je nešto dobro samo zato što je interesantno. To je interesantno i budućnost, to si ti. Razumeš? Znači, tu je Mebius neverovatan, ili već Hendrix, jer sva ta sola, Peter Pan isto, slušali smo snimke, sva sola su bila različita. To je da se naježiš. Jebote, 80 sola, svako je različito. To kažeš, ovo je bolje od meni, ja to te ne mogu dinu. Moje mi se posle 16. počela ponavljaju, mislim, ne možeš. E, ali to je cijela pojenta. Znači, taj čovjek može to da radi. I neka radi, mislim, sve je to individualno, to sve stoji, ali neki zaključci se sami nametnu. Znači, ja želim s njim, recimo, ili sa Tavcom, ili sa bilo kim bi volio da pričam o ovoj ilustraciji. Ono, sedemo, kupimo nešto, da smo iskreni. Šta smo saznali jedan od drugoga? Ja kažem Tavcu, kako su njegove kompozicije specijalne, one koje su tamo svetlo, do dana današnjeg mi žive u glavi, mislim, ono. Ali to je, vidiš, to je moment kada je on bio spontaniji. Jer ono kad dođe do crna, bio više uče na Alex Tota i sve je još lepše. To sve. I sad on napravi fenomenalno to, stvarno je to ona linija, stvarno je strašno, ali konstantno, i možda je to bila cena, se više okreće ilustraciji nego stripu. Ne u lošem smislu, ne bih da me molim te pogrešno da zvuči, vrlo je važno. U njegovom slučaju to stoji, to je ono odabran stil, sve je to otpoštovo, ali ta vrsta statike stoji. Kod mene stoji nešto drugo što će neki klinac za 15 godina kaže, ovo je Gerard radio ono pre sve vreme, svi koji ovo jeste. I provole, a ja nisam to radio. Umro i nisam ni znam, razumiješ. Ali je važno da to ostane otvoreno. Užasno je, često je teško biti go. Znači da ljudi vide kako nešto nisi, a ti kažeš jebi ga, ja to tada došao, pa šta je tu, razumiješ? Znaš, taj deo mi fali da ovaj... Jason Latour to ima dosta dobro. Najviše mi se danas dopada, pričao sam Beckham and Flava, te nije podar. Sve ljudi koji naprave najbolje što mogu i kaže više ne mogu i sad ide. I stane tu gde je, kad sam kod Denis Bodara, kad smo se družili to sve, sate smo provodili analizirajući šta je sve moglo biti bolje. Razumeš, ono što je inače već dobro, ali ta otvorenost je, prosto daje život. Više se radi onda o
to prijateljstvo u nečemu što meni može da kaže, nego o toj slici. Jako je teško objasniti na što mislim. Čovjek ti kaže dovde u mene, da li nema. I to je strašno pomaže i tebi, i njemu, i ono, znaš, taj, evo ovako, nikad nemoj ulepšavati se. Tu mladi greši. Oni su svi dobri, talentovani, ali osnovna greška je što će da budu bolji nego što jesu. E, tu se zezam. Kao glumac koji veruje da mora da bude bolji. I ode u neku formu, ode u neko ponavljanje, ode u nešto, evo, kaže, jednik, znaš, ne. A vidiš velike, oni su, ne znam, ja uvek spomenu Pavle Vojsića i Vlado Stojković. I odmah pored Morgan Freemana ima Rob Brown, što je isto. Ima taj nešto, on što kaže Vlado Stojković, ja znam tačno kako izgleda sledeće. I on ume da kaže, e, zdravo, i tebi to je, ono, nešto znači, ne znaš zašto. On tačno zna kako se to govori. A taj deo je, ta, neželja da se bude perfektan. Ni u jednoj umjetnosti se ne radi o perfekciji, nego o graciji. Perfekcija nam ne treba, ona je pogrešna. Njoj stremiš, ali ne treba da dođeš do nje. Ona, razumeš? Cela polenta analiza je u tome da je vazdušast. To još svašta može da bude, a i postoje. Razumeš? Otići ću predaleko. Samo još jedno pitanje. Na stranu problemi urednički vezani za Bonelli. Međutim, ono što me interesuje, to je u čemu si više uživao, mislim, u samom procesu rada, u carstvu Stepa ili u tekstu? U tekstu, definitivno. U tekstu, stvarno. Tekst je moje prirodno stanje. Carstvo Stepa je dobro i užasno je bilo izazovno. Trebalo bi da bude obratno, pošto je to ono, kako bih rekao, polje koje mi nije toliko blisko, ali te sve interesno, ali je scenarijo. Dođu, kažu, najbolje kad u scenariju ispričaju šta treba da se shvati. Evo, pizda. Kako hoćeš da nacrta kad si već rekao, jebate, sve si rekao što treba se shvati. Razumiješ, treba da govore kao što ljudi govore i da učimo čoveka fino ka nečemu što treba da shvati, što liči na živu. Je li ubeđi dobro sveđeće? Zdravo, Gero. Ćao, Slobo. Imam dva pitanja, dve konstatacije, pošto smo ti ja otvoren uvek iskren, ja i zažiš iskrenost od nas, ali to je kasnije. Prvo pitanje, ti komponuješ tablu, majstorski to radiš, e sad, pitanje je da li ti imaš uvid šta će biti na suprotnoj stranici, jer čitaocu i gledaocu je veoma važno kako je komponovana i suprotna ta strana, kako otvori album. Da li ti, kad komponuješ, imaš uvidu da je ovo parna strana, ono ne parna, pa razumeš pitanje? Imam, ali je to otvoreno. Meni je mnogo važnija sekvenca cela i sama strana. Ne toliko dve, ali upravo si uvek čuoš. Ne, nikad ne izgubiš iz vida. Ali mnogo ima... Da li te urednici izdavači obaveste sad... Svašta je žudno. Da, svašta to godine. Oni, znaš kako, urednici bi hteli da se s vremena na vreme vidi da je dobro, da ima ono, da je naš dupla strana, a ti mu kažeš, jel ima smisla to? Ako se išta dogodi kad nešto pobediš, to je da oni što god ti daju pustite na miru, ovo je dobro, ovo ćete li dobiti, e, tad si miru. Ali to treba da prođeš taj deo, ako ne, onda oni pokušavaju da umetnu ono što oni misle da je dobro. Šta je to problem? Ni ja ne znam kako će da bude. Znači, ja njih muljam onako, debelo četvrno razumijem, jer ja ti kažeš bit će ovako, bit će onako, u suštini uopšte ne znam kako će da bude. Ali će biti dobro, to je razlika, svi. Dobro, ja ste nesumnjivo. Baš, odlično. E sad, drugo pitanje koje je vezano za raniji tvoj rad, koji smo ovde videli dok si bio tamo, Howard Blake, da li si sačuvao crno-belo originale, stvar skenove? Svi su tu, to je jedino što nikad nisam probao originale, to stoji. Da li imaš namjeru možda ponovo da to kolorišeš, pošto tvoj lični kolor, ja mislim da si ti radio, nije željko. Veli da pravi. Ti si sam. Ovo je tako. Ovo je zagušeno i tako. Da li imaš namjeru, pošto da se to ponovo napravi, to je kompletno tvoje delo. Ja bih, postoje ove dva uslova, ukoliko se to bude završiti, što bi od srca žele, kao i jahač. Postoje dva uslova, da prvi album bude na 65 table, jer te table u drugom, pošto prvi album imao 46, to je premalo za Blake-a. Znači, ako se doštampava ponovo,
ne bi smjelo da ima 46 nego 62. Te 62 su deo koji je već nacrtan za drugi album. I onda bi se razvijala priča u pravcu u kojem ja želim. Ja bi to strašno bila završila se. I svi, svi mi mislim. Da govorim i u ime, vjerovatno, dobro bi to... Jeste, ako će se hvaliti. Znaš ko je strašan fan? Kao da je Marini. Marini je ono kao... Baš me rokačeš to... Ali pazi, to je radilo. Prva konstatacija, znači sad ovo je bilo dva pitanja. Prva konstatacija je vezana upravo i za Howarda Blakea. On je odličan crno-beli, no međutim, čini mi se ti si više puta ovdje rekao da treba da znaš kada da staneš. Da. Meni se nekada čini, pogotovo ove tamo što sam gledao teksa, da nisi znao kada treba da staneš. Što će? Dakle, sve prijateljska i iskrena konstatacija, dakle, teksa Billera znamo i kao ranije, od ranije vazdušastog, ali i same te ti kadrovi, kao da ima previše crno. Definitivno stoji. I kao kod Howarda Blakea, ponegde, prijateljska mene je kritika za pažanje, tako ima previše kadrova, ti mi da pričaš priču i neke table su onako baš zagušene. Znaš kako, to je malo bilo komplikacije sa scenarijem, koje nisam nadao sam, tu je neka kombinacija. Ima tabli gdje čovjek, pogotovo kad nije siguran šta radi, doda malo više nego što treba. I ja više, ti si uočio manu. Ali ne, ti si uočio. Ne, sad ću ti se reći. Ne, to radi zloženo. Idemo do nas. Savić je najbolje rekao. Marko Stojanović kaže Saviću, to mi je u bojici pričao. I smeju mi se. Kaže, bre, Gera, uzme one signe, pa crta i oči na kraju boju. E, a Savić kaže, pa Gera zna da ume da nastane, pa ne ume da ostane. To je definitivna manja. Gera voli da crta. Da, ali to je, ali ako idemo besmisao, to nije dobro, to je ozbiljno loše. Razumeš? A te stvari bi morale da nađu svoju lepotu u malo, u malo, tačka. Znači, ne u peti. Ne, evo, više pitanja, čestitam ti sve, ja sam Denis. Evo pitanje, da. Igor, što? Pošto Gera voli da crta, sam se rekao. Uzmi se da uglesimo priču i da se nastra nekoga publike. A mislim da potpisujem? Ako niko nema više pitanja, možemo da pređemo. Evo, imamo još pitanja. Moramo ispoštovati uredniče, pitanje su, trta ćemo poslati. Svako ko želi da postavi pitanje, dobit će priliku. Koristit ću samo za informaciju, ako se ne sećate iz priče, nije bitno. Rekli ste, da li je reditelj ili strip crtač koji je bio u mladosti najviše spesadljenica, su je Joa M, ako se ne sećate, nema veze. Zove se Joao Motini. Joao Motini. Joao Motini. Motini, To je frapano, to nije dobro, to je nenormalno. Hugo Pratt. Imate sliku gdje su zajedno, imate izjavu gdje rekao svi crtamo, ali i Motini, to je nešto jako, jako neobično. Ja jedino što mogu da ga opišem, kako mogu da ga opišem je, mislim da tako i treba se kaže, kao kad bi Alex Raymond dobio muda. Ono, neka čustina se predoče, Alex Raymond predstavlja ta elegancija, ali ne ka dizajnu, nego ka nekoj strašno čudno zreloj stamenosti. I on je onako to, on je samo počeo to i to se malo razvilo. To je ogromna šteta, ali njega, Motinija, imate kod svih crtača Bonelija, starijih, ono, kompletne priče sa Divljeg zapada, Ken Parker, Bernet, ja mislim da je minimum trećina Berneta i Motinija. Frapirat ćete se, sve one crtačke tijde svoje. On je nešto što je tako pojavilo, se nestalo, kako se je pojavilo, onako tiho, i ja mislim da je, meni je trebalo 45 ili 6 godina da saznam njegovo ime. Ja nisam znao kako sam bilo. I ima dobro da vidjet ćete sve priče. Kontaktirao sam ljudi iz Engleske, Steve Holland se zove čovjek koji govorio, rekao mi je kako se on zove, i rekao mi je njegovo ime, neka vrsta mog oca, mi je rekao na dan 8.8.2008. To nikad ne zove, to ima nešto. Ali ja nisam baš taj tip, ali to ima neke djavne. I on je stvarno nešto, potražite po internetu, potražite po internetu. Samo jedno brzo pitanje, na račun toga da western nisu samo pištolji i kauboji, već neki osjećaj izolovanosti i samoće. Šta mislite o Stalkeru Tarkovskog? Izvanredno. To je prema knjizi Piknik pored puta, braći Strugacki, i tu osamljenost, ali ne samo te scene samoće, nego ta ideja na kraju, zašto je on sam.
neopisivo. To može samo iz srca da izađe. To ne može niko da, to ne može da se napiše. Samoća, kako ćeš da opišeš i kažeš režiraj mi samoću. Ne može, to ne može, to ako nije bio stvarno sam neće umeti. A ima jedan dio koji bih hteo da on sad, ja ne znam kako su abstraktno je jako važno. Ono što mene muči je da je abstraktno postalo valorizovano u svetu. E, to je sranje, to je problem. Ali abstraktno važno. Ja, strašno, ja volim abstraktno, ali ga ne cenim kao, znaš, ono kad stave tri mrlje petačkice i kažu jezero, ono je tako nešto, razumeš, ono je sloboda je ljubav, znaš, ili tako, jedan pratim, to je imbecilno. Ali je abstraktno bi volao da ljudi, ono, kolege, uključe u, to su, abstraktno su ove skice. To je ono što crtaš kad ne misliš ništa. E, to je mnogo dobro. Kad si u čistom stanju, to je jako važno prolaziti. Ima jedna ilustracija, ovdje sam hteo da je objasnim. Ne znam šta bi ispitao, sam zaboravio šta bi ispitao. Jel možda liš ono koji je ovdje? Da objasnim, ako je to što sam zanimljivo, ja hteo sam da budem da uzratim. Baš upravo, hvala što ste došli stvarno u ovoj iznenativni broj ovdje. Skoro puno sam. Dajte nam samo minutu, ako među vremenu dajte to drugo pitanje, ovaj čovjek je teo da pita. Četvrtak nedelja, nije to. Pa ništa, možda na kraju malo u bluzu da nešto kažete. Ja sam imao tu sreću, sećam se odlično vaše koncerte u Pivari, u Skadarli, 80. godina. Kada ste imali plus street band. Street plus band. Da, street plus band i koliko se sećam, kulminacija večeri bila je vaše izvođenje klasika bluza, blues bolnice St. James. E sada, ja mislim da u vašim crtežima ima nešto od te blues atmosfere, jer blues nije, sami znate bolje nego ja, nije samo muzika, on može biti i crtež i može biti i stripa. Pa recite nešto o odnosu bluza i stripa. Toga ima dosta kod vas. Hvala. Hvala vam. Prvo, ja mislim da kombinacija, mi smo Sloveni, mi imamo melodramu u krvi, tako ja sve nas nešto žao pogledaju, najviše sebi sam. Tu se nešto meša sa... Mene je izolovanost strašno privlači. Čovjek pati kad se osjeća samim, a mnogo mi je lepo sa samim sobom. Užasno je čudno. To me stalno, ceo život me to... To mi nešto se tu meni neka mreža pojavlja. I ono što je, ako uopšte mogu da objasnim malo bolje, da odgovorim u stvari na pitanje, je da pokušam da objasnim taj osjećaj malo kroz blues, malo kroz muziku, ali jako je čudno zašto mi sve ovo radimo. Mi nikako sebe ne možemo do kraja da objasnimo jedni drugima, a toliko žudimo. Nije dovoljna reč, nije dovoljna crta, nije dovoljna muzika. Sve to radimo da bi nešto jednim drugima dali, a uopšte ne možemo nikad do kraja da ga damo. I zato je ono što smo pričali za Geta i to sve. Ono što je prijatno je da ja imam utisak da gledajući Getove radove ili Pajhekove, da poznajem njega, onog tamo njega, nekog, ne znam da je. Ja nisam neki religijski tip uopšte u tom smislu, to mi ne privlači tako, ali ta druga dimenzija koju daju ime, ja ne znam, to me nervira, što uopšte daju ime tome, to me privlači, mislim da ga ima, tu ima nešto. Ima nešto među nama što žudi da izađe. I komunikacija nam prija i stalno se mučimo, nekom treba brak, nekom treba crtanje, nekom treba muzika. Stalno nešto tražimo što nije samo običan život. To je vrlo neobično. Šta je to što nas muče po tome? Ovdje sam htio da objasnim ovu ilustraciju, da je u mojoj glavi ona bila abstraktna, čak bila bolja kad je bila abstraktna i objasnim tačno zašto. Sa leve strane fale 4-5 kapi krvi, to ću posljedno morati, pošto Miki bio tako ljubozan da mi stavi ovaj panel. Ukoliko vam je to interesantno, ovo je slučite. Znači od srca. Bih htjela nikako bežiš. Cela tenzija